za pare kupljeno je... Mami, sete kupljeno, vaj stoti. Ne, ne, kupljen jedan Revox. Jedan Revox kupljeno je... Znam da su... Ne, ne, ovo mi sete nije. Mi smo i magnetofone... Šuje je dao... Imali smo... 10.000 evra. Skoro najbolju opremu ličnu kod novina. 10.000 marak. I kad smo nakupovali deo opreme... Tu su bili studeri. Tu su bili gramofonski sistemi. I dole predpojačalo gramofonsko. A ovde je bio študer. Da. Ti študeri, taj študer, taj študer i ovaj študer. A taj mi ćeo... To smo kupili 83. godine. A gde je onaj veliki, tamo? Tamo. Ovo je kupljeno 83. godine kad smo prešli na stereo. Četvrta... I odmah u... Ne, peta radiostanica koja je krenula sa kompjuterima u Srbiji. A gde je onaj predajnik, kamo ga? Mićo. Mićo. Pitate šef za predajnik. A gde je predajnik tamo, što smo imali? Predajnik je da ima knjige. Dnevnik 5 i 6. 15. Koka, Euro region išao. 2015. Još je študer, kod kako kupiš? Ona mala mikserka je otišla. Malo da. Ajde, se dođem, ali... Prezo sam 3 dana, prišao.